Smešan si. Prekini s mesta! Tehnika senke klona! Senke klona. A ima ih poprilično. Njegove veštine su suviše napredne. Previše je jak. Nema načina da ga pobede. Ne odustajem! I dalje imam ovo! Sasuke! Znači, to je bio tvoj plan. Nije loše, Naruto. Šurikeni demonskog vetra. Vetrenjača senki. Šuriken, nikada me nećeš dotaći s tim. Dakle, prošao si klona i gađao mu je pravo telo. Pametno. Ali ne dovoljno. Drugi šuriken u senci prvog. Tehnika senke šurikena. Drugi šuriken pogađa metu i njega neće upatiti. Rekao sam da me šuriken neće ni dotaći. Izbegao ga je! Probaj ovo!